Da li vam je neko rekao da ste škrti zato što vodite računa o svakom dinaru? Ili ste se možda osjećali loše zbog toga što nećete, na primjer, da se odlučite na neku kupovinu, ne želite na nešto da potrošite novac jer štedite i čuvate novac? Danas ćemo razjasniti razliku između štedljivosti i škrtosti i bukvalno otkriti kako izgraditi zdrav odnos prema novcu. Zdravo, ja sam Biljana, vaš trener za srećne finansije i moj cilj je da vam pomognem kako to pametno da upravljate vašim novcem, vašim porodičnim budžetom, da uživate u sadašnjem trenutku dok gradite svoju sigurnu budućnost. Današnja tema se oslanja na uvide iz nauka kao što su behavioralna ekonomija, koja proučava kako emocije i navike utiču na nas potrošače, odnosno na našu kupovinu, i neuroekonomija koja nam pokazuje kako se sve to odražava na naše zdravlje, odnosno na naš mozak i šta se dešava prilikom trošenja. Da li mi patimo ili se mi radujemo. Štedljivi ljudi nisu škrti ljudi. To su ljudi koji imaju jasnu viziju i vrlo planski koriste svoj novac zarad lepše i bolje budućnosti. Na primjer, štedljiv čovek je i dosta strpljiv čovek. On je spreman da čeka pogodan trenutak, da sačeka povoljnu cenu da bi kupio izuzetno kvalitetan proizvod koji će njemu godinama služiti. Za razliku od štedljive osobe, škrti ljudi su totalna suprotnost. Škrti ljudi često troše iz straha da ne bi ostali bez novca, potpuno su nesvesni da njihove odluke zapravo ih često vode u gubitke i zaista ih zapravo vode u oskudicu. Evo vam primer, škrt čovek će često kupiti nekvalitetnu stvar samo zato što ima nisku cenu i nažalost, evo na primjer uzmemo obuću koja nije kvalitetna. Sada je kupite po niskoj ceni, ali ta obuća traje svega par meseci i posle morate ponovo da kupite novu. Dok štedljiv čovek sačekat će, kupit će kvalitetnu stvar, ali on će strpljivo da sačeka popust i onda će ta ista obuća koju je on uzeo da mu traje godinama, tako da zapravo ovu štedljivu osobu ta obuća, iako je kvalitetnije i skuplja, dugoročno gledano jeftinije košta od škrte osobe koja će za par meseci morati da kupi ponovo novi par patika, cipela ili bilo čega. Isto je tako i sa stvarima, sa pokućstvom, sa automobilima i tako dalje. Dakle, škrte osobe odmah žure da kupe jer su ugledali nisku cenu, jer se prepoznajete možda, odmah reagujete na sniženje, dok štedljiva osoba razmišlja da li joj to treba, ima svoje dugoročne ciljeve i planove i tačno zna da li je to sada odgovarajuća cena za taj neki kvalitetan proizvod koji će toj osobi dugoročno da služi. Prema behavioralnoj ekonomiji, škrte osobe imaju pravi mentalitet oskudice. Znači, to su ljudi koji su usmereni na nemanje i puni su straha da neće imati, tako i žive i takve okolnosti se stvaraju i jednostavno su ceo život u nekoj neimaštini. Dok ljudi koji su štedljivi imaju mentalitet obilja, iako ih neki nazivaju škrtice, nisu u pravu, zato što štedljivi ljudi imaju jasnu viziju gde idu, šta im treba i to što kupe bude obično izuzetno kvalitetno i služi im dugi niz godina. Tako da po nauci, znači po behavioralnoj ekonomiji, štedljivi ljudi, to su ljudi sa mentalitetom obilja. Da li se možda prepoznajete? Pišite mi u komentarima ko se sebe vidi kao škrticu, a ko sebe vidi kao štedljivu osobu. Zato što često škrtice nisu uopšte svesne, misle da su štedljivi, međutim nisu, jer ne gledaju to na dugoročno, gledaju sve kratkoročno i na kraju oni budu oštećeni i oni budu u manjku i u gubitku. Naše odluke o kupovini, o trošenju često nisu racionalne. Neuroekonomija nam pokazuje o tome kako neke stvari kada trošimo, kako kada dajemo novac, šta se dešava u našem organizmu. I kada često kupujemo stvari koje nam zaista nisu potrebne, kada dajemo novac bud za što bi se reklo kod nas na Balkanu, naš mozak to signalizira kao jedan ozbiljan stres i na dugoročnom planu stvarno možemo da se razbolimo. Dok kada kupujemo pametno, kada ulažemo pametno, na primjer dajete veliku količinu novca na neke edukacije, na obrazovanja, plaćate deci fakultete, kada kupite neki dobar automobil, znači kada nema veze što dajemo veći deo novca, kupujete nekretninu, mi znamo da je to pametno, da je kvalitetno, da će dugo da traje i tada nam se luči naš hormon sreće, tada se luči dopamin i mozak totalno drugačije gleda na takvu vrstu kupovine. Tako da zapitajte se kada ste poslednji put kupovali nešto što vam nije služilo, kako ste se osjećali i zašto snimam ovaj video, da osvestite da li ste možda škrti ili ste štedljivi ili možda niste jedno i drugo, a trebalo bi zapravo svi da budemo pomalo štedljivi. Ja nisam bila štedljiva, često sam se ponašala kao škrta osoba, iako sam bila neki impulsivni kupac, ali sam znala da kada vidim nešto na sniženju, brzo to da kupim, iako mi ta stvar niti treba, nije kvalitetna, traje vrlo kratko i zapravo šta sam uradila, bacila novac. Zato
sledeći put kad hoćete nešto tako da kupite i razmišljate tim mentalitetom oskudice kao škrtica, setite se ovoga što sam rekla, znači mozak tada signalizira organizmu da smo pod stresom. Nije dobro za naše zdravlje i svakako nam se ta kupovina neće isplatiti zato što znamo da najjeftinije stvari zaista danas kratko traju. Bolje da se, ono što kažu, strpljen spašen, bolje da se malo strpimo, da sačekamo dobre kvalitetne popuste i da kupimo dobre i kvalitetne stvari koje će nam služe godinama. Sad da se mnogi od vas pitaju kako ja to da štedim, u životu nikad ništa nisam uštedela, da vam kažem pravo, nisam to dugo znala ni ja, iako je to moj poziv i moja struka. Idealno bi bilo mesečno da izdvajamo po 20% od svih naših prihoda. Ko ne može, ja ga savjetujem da krene bar sa 10% i to će biti premija, ali ono što je meni pomoglo jeste jedan minimalistički pristup, da ga tako nazovem, koji sam naučila iz knjige koja se zove Vodič za finansijsku slobodu. Davno sam pročitala ovu knjigu i čitala sam je više puta, sad ću vam objasniti sve. Pisac je u pitanju Gary Collins, ja ću ovako da vam pokažem, nemam ništa od da kažem, prodaje ove knjige, samo vam preporučujem zato što će biti jako korisna svima vama. Prvi put kad sam pročitala ovu knjigu, bila sam jako ljuta na sebe. Zapravo, prvo sam bila ljuta na pisca, ali sam onda shvatila da nisam ja ljuta na pisca, da nije on glup čovek, nego sam jednostavno ja ljuta na sebe i na svoje impulsivne kupovine, jer on ovde nama u ovoj knjizi objašnjava kako smo zapravo skoro svi mi milioneri. Vidjet ćete, neću sada da vam prepričavam tu knjigu, vi možete naći na internetu o čemu se radi, ali sve neke glupe i nepotrebne troškove koje mi imamo, pogotovo mi koji smo impulsivni šoperi, što bi se reklo, mi koji nikada ni za šta ne štedimo, pogotovo mi koji ne umemo da investiramo novac, ja govorim mi zato što sam sve to bila nekada ja, on čovek jasnu matematiku daje, zato vam preporučujem da pročitate ovu knjigu, i tačno u cent vam izračunava za muškarce i za žene na godišnjem nivou, pokazuje da malte ne svaki čovek milioner, a ukoliko bi znao pametno da investira taj isti novac, bio bi multimilioner. Znači, ovo je knjiga koja vas zaista budi i zaista ćete videti razliku. Ja sam prvo mislila da je on škrt, ali zapravo ne. On pokušava, on je čovjek za zdrave finansije i za zdrav život, ali nije da se bahati i nije za neku impulsivnu kupovinu, za neki totalni shopping koji vam sada imate pretrpanu kuću sa stvarima. Ja sam prvo razumela da je on škrtica, a nije, zato vam i sada pričam o ovom videu razliku između škrtice i štedljive osobe. Zapravo, ovaj čovjek nas uči o tome da budemo štedljivi, da pametno baratamo novcem i da na kraju ipak treba da ga investiramo. Ja sam i u prethodnom videu spominjala investicije, naši ljudi na Balkanu su jako skeptični kad je u pitanju investiranje novca. Zašto? Jer smo prevareni milion puta, jer ne veruju ljudi ni svoje državi, ni institucijama, ni kompanijama, ali s obzirom da je odavno već bila globalizacija, da smo svi povezani, da smo u sferi interneta, možete da investirate u bilo šta i bilo gde i postoje niskorizična investiranja i postoje visokorizična i o tome ću posebno pričati u jednom videu, ali svakako je da novac ukoliko želite da umnožavate, morate da ga investirate. Tako da, od srca vam stvarno preporučujem ovu knjigu, probudit će vas, shvatit ćete ozbiljnu razliku između škrtice, štedljivosti, gde ste sve vi grešili ili vaši roditelji, vaše bake, deke, pa to možete sada bar da zaustavite i da ako ništa drugo ne prenesete na vašu decu. Dakle, štedljivost jeste veština, ali to je prosto jedan stil življenja koji treba svi redom da usvojimo. Kada budemo takvi, shvatit ćemo da nam na kraju meseca i više ostaje i onda nećemo više biti u tom mentalitetu oskudice u kakvom je danas većina ljudi, iako sebe ne smatraju škrticama, ali zapravo žive i ponašaju se kao škrti ljudi. Ukoliko vam se dopao ovaj video, ukoliko ste nešto dobro naučili, ja vas molim da lepo upišete komentar, da napišete svoje iskustvo zbog drugih ljudi kojima ćete služiti, koji će zajedno sa vama da imaju bolju finansijsku, porodičnu, da kažem, situaciju. A ukoliko znate neke vaše prijatelje, rođake koji ovako žive, koji su škrtice, koji su štedljivi, koji vam bi bio od koristi ovaj video, slobodno ga prosledite i dajte meni jedan like u znak podrške da znam da je ovo dobro što ja radim. Vidimo se u narednom videu gde ću vas naučiti još neke nove stvari i dati korisne alate koje možete odmah da primenite. A vi požurite i što pre nabavite svoj primjerak ove knjige, pročitajte i dajte onima do kojih vam je najviše stalo. Vidimo se. Ćao!